Ne bojte se, budite ujedinjeni sa Hristom i sa vašim duhovnim vođom Amfilohijem. On je veoma snažan, to će pomoći da Bog da rešenje. Budite ujedinjeni i rezultat će doći, poručuje Srbima u Crnoj Gori episkop Fotije, vladika eparhije Malavi u dalekoj Africi. Vernici se tiskaju u maloj crkvi manastira Svetog Arsenija na Sitoniji. Došli su ovde na nedeljnu liturgiju jer služi Fotije vladika eparhije koji je pod upravom Aleksandrijske patrijaršije. Njihov grk sa Atike svakog leta dolazi da ih ispovedi i pričesti, iako ga je misija odvela na drugi kraj sveta. Jako zaokupljen misijom širenja hrišćanstva, a pre svega prikupljanjem novca za lekove i hranu za narod u nekadašnjoj britanskoj koloniji, vladika najmlađe eparhije Aleksandrijske patrijaršije jako dobro zna kako izgledaju molitvene reke ljudi u Crnoj Gori. Ja se molim za te ljude, uz njih sam. Ne plašite se, to želim da im poručim. Ako služite Hristu, dobri Bog ima moć da reši ovaj problem, daće rešenje. Nailazite na ozbiljne poteškoće, ali one nas guraju da se molimo. Još srčanije. Budite ujedinjeni u našoj pravoslavnoj veri i rezultat će doći milošću Božijom. Budite okupljeni oko svog duhovnog vođe. Čini mi se da sam i sreo vladiku Amfilohija. Duhovni vođa mora da ima komunikaciju sa Bogom. Mora da bude pod molitvom, da bude čovek molitve. Verujem da je on duhovno veoma snažan, da će to pomoći, da će i on primiti Božiju pomoć, kaže uz osmeh vladika Fotije i dodaje da apsolutno ne brine da će se problem sa imovinom Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori rešiti. Razgovaramo o progonu hrišćana u Siriji, ali i u Evropi, na Kosovu i Metohiji i Crnoj Gori. Ovaj skromni monah zavidnog obrazovanja ima vrlo jednostavno objašnjenje za trenutne događaje u hrišćanskom, a posebno pravoslavnom svetu. Svestan je da svi problemi, kako kaže, dolaze s polja, ali rešenje je kod nas. Mislim da je glavni razlog svih problema samoljublje, egoizam. Ako su pravoslavni hrišćani verni, dobro je. Čim ima previše samoljublja, tu su i problemi. Ako imamo skromne misli, imamo i milost Božiju. Ako smo ujedinjeni, imamo moć, duhovnu moć. A kada govorimo o vladama različitih zemalja, one nemaju duhovni život. Neki ljudi u njima imaju veru, ali u ovom vremenu, nažalost, to uglavnom nisu duhovni ljudi. Oni uopšte nemaju duhovni život i to je veliki problem. Dok đavo radi svoje, radi na tome da nas razdvoji, ali Hristos nas ujedinjuje. Ako smo ujedinjeni s njim, on će sve urediti kako treba, kaže vladika Fotije i ovu rečenicu još jednom ponavlja kao poruku vernom narodu u Crnoj Gori.